Naša škola tradicionalno već organizuje, odnosno obeležava Svetski dan borbe protiv duvanskog dima. Ove godine u saradnji sa Udruženjem za ekologiju GEA organizovat ćemo kviz. U našoj školi već nekoliko godina funkcioniše ekokontrol tim, iako već nekoliko godina nemamo tehničara za zaštitu životne sredine, mi smo nastavili da se borimo za ekologiju i za zdraviju životnu sredinu na ovaj naš način.